Ma neanche una pe... Ma neanche so che che... cace... Predase... ma lo provozio la nato. Se... Predalma... Predase, ma neanche... Che... I nemo teni di OTC e schiede 2 give vea... Carlo, c'è, ma te ne... Bule, da, ma izgubio sam danas na najlevejta, da, ja izgubio. Easy win za... za Hapstersen, na Miražu. 16-4. Vidi što ste ljudi skupili malo prije, je bilo 70 viewera, sad ih je 90. Samo bi na... Samo skinovi. Samo za skinove gledaju priča. Dođu po 10 eura skin. Je, meni ti švalo. Sam da ja namjestimo. Sad ćemo ići. Samo malo se strpite i iće. Raffle. Evo to su ta dva skina. Osti skinića, nisu došli. Tek 9 je... Tek 9 je, pogledajte na marketu, ja mislim da je 10 dolara, a ovi Cerebrus, ja mislim 9 dolara, tako nešto, ili možda pinkicu manje ili više, nisam siguran. Tako da isplati se, boriti za to. Ajde Bule, namisti raffle. Samo malo. Pomalo nema žurbe, neće uteći, skinovi su ipak tu. Se logiram na ove, Twitch samo. As well. So again, back to two ops on their side here. Go ahead. Kroki, jesi tu, Kroki? Nova podova. Kroki! Kroki je umro. Kroki je zaspao da s tobom ljudi. Alo, Kroki! Kroki, jesi tu, Kroki? Nova podova. Kroki! Kada će taj rafel imao? Je tu Bule? Da, tu sam samo, ali se logiram na ovo. Da, i to jedan key word nek bude Babiš koga, ali to su mi Babiš koga, mislim da to je najbolji. Aha. Testsieger mit sehr gut bei Ökotest. Soda Stream, einfach sprudeln statt schwer schleppen. Disi Kroki. Disi Kroki, si živ. Komentare, komentare. O, dobro jutro. Kako je jutro? Dobro jutro Kroki, dobro jutro Kroki. Da opet majske ispod prozora bile, jel? Disi Kroki. Moramo se nešto puno, moramo se nešto pojesti. Sada će giveaway Kroki jebote, ali ima da dobiješ. O, tamo sam došao. Uspješnijeg Babić prodaja. Babić prodaja, rekao. Bule, znaš. Može, a, to je to. Sada će giveaway Kroki jebote, ali ima da dobiješ. O, tamo sam došao. Kasnije, kasnije se papa. Iza dva da ima. Babić prodaja. Ne znam ja, Kroki, meni se činilo da si ti sada papa. Možeš ti pričaš to už. To je to. Da
Kasnije se papa. Ja znam ti namisli repo, Bule. Sam malo. To smo prijavili u večerom, da ću etak, da borajam, kućam se. Idi prile. Šta kuca? Ko je ovo bok? Kejvor, šta da bude? Babić prodaje. B, B i C prodaje. Sam malo. Rovan je ovi... Čekaj, ne radim slovo i... ...mora da upisat, da bi sudjelovali u Repolu. Što oni koji ne znam, neko je ne znam, tek 9 Toxic, Factory New i Galil Cerebrus. Ajde, kucaj to Babić prodaje. Mamo sa. A će se se registrije, pa bolno je briga, jako je namješteno. Da bi sudjelovali u Repolu. Zašto ti ne radi Steam? Stream, rad, da vam nego. Ne znam, tek 9 Toxic. Factory New i Galil Cerebrus. Ajde, to je to babiš. Mamo sad. A si se registrija. To moj bude slikao. Jezu. Čak postao se poznat u A jebo te. Vidio, usam šćedri čovjeka. Rožila se karta više ću vas. Jezu, evo sad će Nikve dobi 100%. Vidio, usam šćedri čovjeka, rožila se karta više ću vas. To što mi ne kanta ovo ništa. Evo sad će Nikve dobi 100%. To ajde kuca. Ajmo roll. Prolo ide za 20-30 sekundi. Ne, sad čekaj, evo te tek imam 7-8. Šta ljudi spamaju, kada ih ima 100 ljudi, ne 80. Spamaju svi bogati, ja. Svi navrnim za taj Galil ko da je zlata. Ajmo roll. A brate, već ih 8 euro, neko nema ništa u inventariju. Bro se, kaj kom nekom je to pun. 7-8. Šta ljudi spamaju, kada ih ima 100 ljudi, ne 80. Vidiš da spamaju, mora slika u mene. Kao sam poznat, ne mogu vjerati. Šta sad, svi lipo uzmite ovi... Ja ću vam s njom podijeliti kad mi dođe sljedeći mjesec i... Za rename neki weapon i svi napišite Babić prodava, to je najbolje. Evo tu. Šta prvo dajemo? Pa prvo dajemo Galil Cerebrus, on je malo jeftiniji. A nema. Čini mi se... Prvo je Galil Cerebrus. Ček, 26 ih je bullet. Kogo je tek manje, sad ćemo vidjeti, sad ćemo vam točno reći koliko. Manje, ja si 10 eura tek manje. Nemojte uskličnik, maknite uskličnik. Bez uskličnika. Bez uskličnika, napišite, bez uskličnika. A bez uskličnika? Da, bez. Hvala, treba staviti uskličnik, nema veza, morate svi bez uskličnika napisati. Ponovo, čekamo vas još 2 minute. Može, pa imamo 41 liku. Dobre. 9 eura vam je Toxic Factory New. Šta dajemo prvo? Nisam slušao. Prvo ćemo dati ovi Galil Cerebrus. Jeftinije ćemo dati prvo, pa onda tek na do 10 eura Toxic. 9 eura je Toxic, a Galil je 6 eura. Pa dobro, opet šta? Nije loš. Prvo Toxic, jel? Mogli smo još plićaš tako da bude zanimljivo. Evo, ja ću dati. Daj ćemo vam još jedan giveaway, sad dajim šta imaš inventor, ja ću zavrti. Čekaj, daj ništa. Ajmo dužinu bacit. Evo jedan najljepši 550. Nemoj moj Airsoft, malo košta. Daj nešto od još od 5 eura, 6. Ajde, čekamo još minut, ajde. Ajde, Bule, izgleda ćemo dobiti donaciju od Dogea. Daće nam novi AUG kameleon, pa ćemo i to giveawayati. Pozdrav Dogi. Doge, hvala pozdrav, Doge. Hvala puno. Hvala Doge. Bravo, nemoj ti pisat, nećeš dobiti, ne nadaj se. Ajde, idemo roll. Čekaj, ima još malo sekunda. Ajde. 64 imamo, ajde od 79 viewer. Vino se joinali sad nekim sečkama. Dobro. Doge, daj meni iPad pa ću ja njemu dat, aj. Da ga ne dodam. Evo, dodam je upravo. A, dodat, aj, dobro.
Pa Split, da im šta ti imaš, pa ćemo još nešto dat ovim glavnim momcima. Vidi, Backscroll se prijavio. Backscroll neće dobit. Da ne, ima šta puno skinova na bacanje. Pozdrav Beki, pozdrav. Nema ništa šta bi mogli ovi... Ajde, daj, taj 5250 mu RTS. Ajde, može, idu, može roll. Ajde, može roll, idemo. Idemo roll, stvari. Nemoj govori ko je dobio, nek vide na stream. I da vidimo, pobjednik je... I nek mi se javi, nek mi pošalje trade offer. I pošaljite ovome... Uletu trade offer, ako ga nemate. Na, nek napišete na Twitchu, kod, na u message. Da vidimo ko je dobija i... The Shank Crow je dobija. O, aha, on je rekao dečko da će dat ciki u skinove. Ali doge dobija. Je ovo je doge. Ništa, doge će, učinit će reroll, reroll. Je li doge? Napiši mi vamo, je li da je reroll? Evo, neko piše, da vidimo ko piše. Nemoguće to ovaj. Kaže doge, doge da je to on. Lol. Je, to je doge. Oh my god, tamo nema da mu dam tamo. Čekaj, doge, hoćeš donirat ovo za stream da ide ponovo reroll ili... Ne, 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 a, ne. Nije ne. Polova. A ne followaš kanal dobro? Da, moraš follow. Mora follow. Znači to je reroll, jebo ga ja. A jebi ga momci, jebi ga druge, to je reroll. Tako je pravilo momci. A moj ciki, ciki više sreće drugi, ništa od skinova. Da može dog je reroll. Čekajte da se dogovorimo s momkom, nećemo vi dobijaj sa najveće što nije followa, zaboravija je. Nemo što on kaže. Hoćeš skin ili ćemo... Evo ga, evo ga na TeamSpeak. Šta već nešto da kaže. Izvolite doge. Doge, ajde pričaj, moj se sramit. Niste mu stavili da priča, Degeni. Evo, ima. Evo ga. Evo ga. Ajde. Ajde, ajde to meni. A, dobro, ajde, evo, doge. Ova, doge. Gazi Stavić. Nogama, doge. Dobro. Daj, doge, jesmo... E, dobro je. Imamo još dva giveaway, nemojte niti popis, sad tek dolazi malo skuplji item. Doge, daj mi samo, daj mi trade link da se ja ne zajebavam poslije. Idemo mi sljedeći. Može? Ajde odmah, može reroll, može. Znači sad ide, šta ide sad? Ide Toxic Tech 9 eura, ako šta. Toxic Tech 9. Da se zna, to su sve babiće, vidite mi, da se zna. Samo da znate. Da se ja nešto dobijam. To je babić do Doge, trade offer, nemoj mi dati niko. Ček, šta damo Doge, ovaj... Galileo. Je, Galileo je Dogi, no, a Dogi je nam ovog, tako da imamo re-lo. Rolo. Rolo. Re-rolo. Ajmo, da vidimo. Ne morate više spamati jer ste svi u Repolu. Da vidimo ko će dobit. Da će Dogi. Evo Dogi opet dobije. Yes, i to. Gimmick baby je dobio. Ništa, gimmick u skinovi ne do... On je Zagreba, nikakvi skinovi on neće dobit. Više sreće drugi pu gimmick. Gimmick baby je dobio Toxica 9 eura. Eto ga. A ja relo... Nek se javi buletu za svoj skin. Da evo, dogi šaljem upravo. Samo. Imamo momci, nemojte još nigdje ići, imamo još jedan giveaway nakon ovoga. Samo jednog po jednog. Odnosno, još dva giveawaya. Giveawayamo još 5250 muertos i giveawayamo još aug nekakav od 33 eura, ne znam točno. Gimme, daj mi samo. Dobit ćete još jedan item od mene. 5250 muertos. Minimal wear, najljepši 5250 u igrici. Sad ću vam točno reći koliko vrijedi. 3,5 eura, 4 eura. Pa je, dobit ćete još 2 itema, 3 eura. Ali je fin 50. Da. Najbrutalniji 5250 u igrici, tako da. Pa obično će ti s tim 550 ili glave kao i džar. A pa normalno šta je normalno. Da, normalno šta je normalno. Da. A to da s tim normalno, to ni nema veze. Kur, ti jedino... Možeš donirat oni nož i to je to, ništa drugo. Drugo ne primam, od tebe ništa. Oni,
Bule. Da, treba mi poslat, neka pošalje link ovdje, tu gdje mi je pisao šta je pičke, di ste bili 91. Neka pošalje link, trade link. Link čega? Link trade? Trade offera, da. A, bo i doge pošaljemo, ajde. Doge me, dogo sam ja riješio. Aj, gimmick, onda pošaljemo ili svoj Steam profil ili mu trade offer pošalji. Link o trade offera, da to riješim. A kako izvrši trade offer, znat? Zbog tebi odeš na profil Centrale. Nisi prihvatio Splića za puni 5250, prihvati mi ono. Nisi na ome. Čekaj. Odeš. Na mail da prihvati. Aha. Prihvati, brate, sekund. A mogli smo neki za neko finale sljedeći put. Ovo se gimmick izgubija. Evo, postavljaj link. Dodaj ga tu i da to obavimo. A ti možeš pokazati to kao mu daješ, bilo bi dobro da to pokazuje. Aj jebi ga sad, ne mogu to, dobro, ne znam zašto mi ne stavlja to u... Ne, već. No, postavlja gimmick. Dobit će svoj tag 9 za $9. 9 eura. Dobijem ako široke ruke, podijeljavajte. Sljedeći mjesec bude na dobre volje, dobit ćete nožinu na giveaway, neku od 40 eura. Jesi dobar Babiću, pa nam dosa. A šta ću, brate? Udriš ja kesu, Babić. Da je to da je tvoja kartica, ne mater, ne onda bila druga priča. Ovako mater, s materom se daje sve na giveaway. Lako je, dobro si rekao. Lako je tuđim k... Po plotu, mlad. Poprivi, Gavgar. ja ću svoj ovaj... Galil dati Krokiju. Nemoj Krokiju ništa da, Krokij ima puno skinova. Pa ste vidi streama. Evo, Krokij je zaslužio skin. Fuck te, mazo. Šta mi sve traži da ću se ulogovao? To ovo gimmick te obaca keylogger. Piše jer mu upalije. Znači mu ukras sve iteme. To u postu. Poslužaj, sam už malo galon. Kada ti dog da si bule cip... Jesi bule riješi, jesi bule riješi. Samo rješavam gumi, ja bule govorim sam. Prihvati ovo moj. CQH, samo. Kada ti cekaj da si nešto zaboravio. Ajme, da. Koga jebe, daj ti to meni. Ajme. Morat ćemo odgledati ove sa novo obećane. Vi ljudi obožavaju stream, niko ne beži sa streama. Svako će jebene glupe iteme. Evo ga. Tu je i ovi... Došao je 5250 muertos, $3.5 je u migov inventory, da ćemo ga sa buli. Bule, prihvati mi ovi trade offer. Ovi... Evo još, znači 550. Mojertos i još neki aukcijom van, o 3,5 eura isto. Ljudi, polako, ne spomenite mi, ne mogu da se ulogujem, šta je ovo? Ja mogu donirati auto sniper, polar kamo, vredi 0.04. Isplati se sa njega. Dobac. To mi je najvrednije što ima. Eto Bule, danas sam ti. Gdje ti došlo? Ne znam, sad je. Idemo sa reroll, znači sad ajde AUG. Koji samo AUG, da riješimo. AUG? AUG kameleon. Kameleon. Kroki obeća sam. Poručaj ti pjeda sam. Ovo mene zajebava nešto žešće. Jesi li riješio to sa ovim? A ne. Samo. Kako šta? Kad ode na njegov taj link... Samo. A sa, imaš ga u friend listi? A ne, ja dam je samo... dam je samo inventory ovaj. Nađi ga priko nekoga, samo pošalju trade offer link. Ja ima čokoladu, sad će njega da čekaj.
samo. Znači, moj je, po mojom mišljenju, najljepši pistol, 550 pistol, skin. Babić, kada ćeš prodati svoju noženu ljudima? Bez GAV. Daj, koji ključ, Babiću? Sljedeći mislim, brata, je bude ponovo ovaj turnir, radit ću ja velike giveaway, velike donacije, ćete dobit ćete možda vjerojatno i nož, jedan od 40 eura i dobijete još neki skin od 10 eura. Ali ovdje mislim 40 eura, nekim je to ajme. Slabo je, slabo je. Pa jebo ga. Slabo je to, Babić. Pa slabo je, što si ti pička, nisi ja vrati gali cera, bro, Boga. A, obećao sam. Babić, ne ušao li da pička na stream, s normalno. Pa šta jebo. Uće to skazi. Što njega moram dodat? Ajde, evo, dodao sam ovoga. Gumika na Steam, nek mu prihvati da mu dam ovo, drugačije ne, ne, ne mogu mu trade offer nikako poslati. Ne vidi da pisao da nije mi dao. Da. Dobit ćeš, ne boj se. Izbagan ti je stream totalno, Bule. Nije izbagan. Nije, vidio je mene od ovoga, mišam oči me bole. E, to stari si mi trebao, znači nemo dajem tek, ja. Ja te prihvatio, je, jel? Jes, jes, evo. On je upravo šalje. Ajde. Ti samo gaming potvrdi da se da, to je to. Da se dobije tretno. Reće da nije da. Ja njega... Evo, upravo. Prihvatam, send trade offer. Ah, posla sam. Odlično, idemo sad reroll odmah. Ajde, ako nije napisao Babić prodaja, nek napiše. Može da lov, idemo. Za AUG. Nek pišem Babić prodaja sve koji nisam napisao. Idemo reroll za AUG. Koliko AUG vredi? A 3,5 eura, a šta? Neko nema ni 3,5 eura, ima to. Daj se. Došao je splitio s 3,5 eura na betovima do M9 bajonete. Ti pivaj. I Dr. Payne je dobio, javi. Dr. Payne, nek se javi i pošalje odmah svoj trade link ili link Steam profila. Da. No. Dr. Payne je dobio. Znao svi koji imaju para da bi jaju u giveaway, šta je u? E sada Dr. Payne afk oša. Ajmo doktore tu. Da, ovdje stigo tu. Pošalji link Steam profila, slobodno zalipi u chat ili trade offera. Ko ima delaya? Pa bit će 20 sekundi. Manje. 20 sekundi gledanja, ovdje još mi je, evo je 25 sekundi, tako nešto. Trade offer link mi moraš dati. I još je ostao 550, Muertos je. Ja mi da će ga dobiti Ciki kralj. To mi je, to mi je, taj mi je skin najveći. Najjači. Najbolji. Sad idimo ovdje, na neka. Iako je najjeftiniji, ali najbolji. Ako Ciki dobije, ovi, čeka ga skin, nećemo odmah trade, ako dobije, eto. Vidite Cikija najvećega no lifera na svijetu, on je vanka i na streamu je. Na mobitelu, najveći no lifer na svijetu. Ne, veći smo no lifer i ja i Babić, kada ti kao. Zato streamamo, za vidjeti koji smo mi debili, bro. Babić, gledamo kao ok, nije sklača. Na Imperium, ja imamo se 4 i nipa. Frate, sidimo u kafiću, pijemo kavu i... Kje nije sredje Fijana 4, mi skočimo cijeli kapit nas gleda, nas boli kurac. Kore, to se zove boli kurac. To se zove boli kurac, to nije boli. Ima 130... Tjere Pen, treba mi, link mi pošalji, molim te, ne mogu ovako nikako. Požuli, doktore. Tak je 12 sati. Dinamijamo, neka neko posta link od Dr. Payne ovog profila, da požurimo ovo.
Pa ako on već nije tu. A on nije tu, šta ja znam za što... Evo sad će doći tu na TeamSpeak. Ne, ako prođe... Doći na TeamSpeak, ja. Samo reload. Imamo baciti jedan aplauz kao ovdje osobu, dobitniku. Aj, može, može. To je to, volim pljeskat, evo ga Dr. P. Bravo, Pain, legenda. Svaka čas, ovo se izjava majstorski. Halo, Pain. Ajde, brate, reci nešto, ne šumbaj ako kažeš nešto na ostarima. Uvidi ove jelene na buletom. Vidi jelene. Zove taj jelen. Ti si ovaj dole, say cheese. Vidi, chat spama jelene. Omoro, nemo. Evo, se spama, svi spamajte, svi spamajte jelene. Nije to word. To je novi giveaway. Pokušao sam da sredim ovaj bak. Šta radim? To mi žena jebote koji ti kurac. Ajde, meni iskužaj bule. Ćao. O, Jesse Payne, ajmo šalje. Ajmo Payne, prihvaćaj to. Ajmo doktore. Svaka čast Payne, ovo si izgleda super. Što ne mogu da mi se vidi cijeli ovaj. Ovo sam majstorski upisao, babić prodaja. Nismo očekivali da će tako neko dobro upisat. Evo ovoga, ajde, može malo pomoći, net me jebe nešto. No. Bule, grac, bule, evo i Pain, grac, on grac, on 3,5 eura. Ha? Bule. Molim. Ajde, evo ti na Pin Speaku od Paina, pa vidi da vam možeš. Ajde, daj. Ofer. Evo ti. Pa idu ljudi često streama, lagano se zatvara. Idu čas, neko će 550 mojertos. Neko će 550 mojertos. Vidimo 40 ljudi u raffle-u, a 60 ih gledamo, da bi one koji nisu upisali, da upišu. Jer nemamo mogućnosti dobiti. Pa nisu to upisali. Ovaj Chrome retardiran ne može, folio ne može, morat ću ga dodat. Dobro, točno ti poslije posladi, pa dobro sam 550, ali mogu ići da tu na stranu na priču koje dobili i to je to. Evo. Znači, rolamo opet za, za šta rolamo? Za 550. Za 550 mu er, sva može, evo, ne može, ovaj nije folovo, tako da ništa od ovoga. Dobro, dalje. Samo da vidi ko je dobio, da a, idemo dalje, evo. Ma ciki kraj, daj ciki kraj. Nije follow lik, što? Braj! Samo reroll like, ko nije followa, samo reroll like. Ko ne followa je reroll like. Vidi Braj! Braj ko dobija, kare da mu namesti. Možete followat, a pošto. Rerollano je, a ako niste followat ne možete. Evo. Nicktronic, evo ga. Evo Nicktronic, pa to je ne mogu vjerovat da je Nicktronic dobio. Čekaj malo, ja sam gledao VV 550 Nicktronic, to ćemo dobiti. Ja sam ga dobio, to ćemo vratiti, ne znam, sad ću iskamatarit ćemo nabaviti sad. To je 100 moj itemi, moj prijatelj. Dobar da, iskamatarit ćemo. Čestitke Nicktronic. Da, da. Niki nisti te svi će da dobiješ. Jel imaš ti bule? Nicktronic. Nemam ja čoveč. Ajde, daj meni, ja ćemo ga da sam. Brzinski ja to odradim. Nije on tu, ja mislim, afk. Ja, nek moram se javiti. Evo ga. Evo ja tu je. Daj, da će ja tebi, znači ti žba... Ko je, ko mi rekao Babić, jel? Je, daj, meni pa će njemu dati, ajmo. Jedno već, trade, ajde. I onda smo riješili. Up, evo ga, evo čovjek mi dao odmah. Bule, imaš neku četku. Ne može, da će ja tebi to, jer mi je preko kroma nije. Samo. Pa to riješi, kaže, cik jedino dobijam glavu bolje u životu i loše žene. Samo malo da probam, samo malo. Ciki, malo, ajde u teretanu s Bavovićem, bit će žena, ne boli se. Uuuu, koja je to provokacija s plećom. Da probam, ja da sam da vidim, da mogu poslati fakt 3 da fali. Trebam samo predlaž. A šta Ciki, ufali? Evo, mogu. Trebam samo malo nabibrati. Evo,
Šaljem ja njem. Nektronik, ah. Dobro je, dobro je. Poslao sam ja. Sve kao 1, 2, 3, Nektronik, prvo sam rekao te. Pođa to bule. Evo, poslao sam njem. Poslao mi 3 dvije. Evo, okej, okej, okej. Evo, to je to, riješeno. Momci, bilo ne drago, meni spliči, zvrku, bulet, nije baš bio aktivan, on je njegov stream, i krokiju. Ne znam, kad ćemo se sljedeći put vidjeti, možda se više nikada nećemo vidjeti, možda ćemo se vidjeti, ne znam. Lijep pozdrav i lako noć. Svi zadovoljni i to je to. Vidimo se, momci. Ajde. Pozdravljam sve u studiju i reži. Ajde, pomalo. Pozdravljam.